Mačko. U, ne mogu sad da pričam u nekoj sam gužvi. Ne, nisam kod advokata. Ovo ti je, nisu nekretnine, ne. Ovo ti je stvar više pokretna. Ajde, ljubim te srce. Vodim te na Tajland ove godine. Doktore, stiglo je seme i kod mene i kod Mike. Stigo je KVS Kašmir, KVS Smaragd, Kjerbanis, ali onaj, kako ga zovete, Don Juan, Don Juan. Doktore, ja sam Don Juan poručio. Nešto krči, doktore, ne čujem. Miki je stiglo sve, a ja sam Don Juan poručio. Doktore, Don Juan, ja sam Don Juan. Don Juan, ja sam Don Juan. Aha, sram te bilo. Svi su mi pričali, ali nisam verovala. Znači, ti si Don Juan. Ti to sebi misliš, jel? To bi da budeš. Don Juanu, jedan neverniče. Ma čekaj, ženo, da ti objasnim. Nemoj ti meni ništa da objašnjavaš. Sve mi je jasno, sad si uhvaćen. Ko je ona? Aman, ženo, nema nje. Svati, ti si jedina. To je seme. KVS seme. To je hibrid Don Juan. Klima kontrol, tri grupa, dobra oplodnja kad je vrelo. Oplodnja? Koliko njih? Tri? Vrelo, a? A misliš da mene možeš da kontrolišeš? E pa vidjet ćemo taj kontrol. Poslednji put ti kažem. Evo zovi doktor Zdravka, evo zovi KVS. To je seme. Seme kukuruza. Samo su mu tako dali ime Don Juan. Seme kukuruza? KVS seme. Znači tako, e pa onda od tog tvog KVS Don Juana ja dobijem kola ove godine. KVS, sejemo budućnost od 1856. Dobra setva za uspešan život.